Braći i sestre, pomaže Bog. Dobrodošli u emisiju pitanja i odgovori u kojoj gospodin Miroju Petrović odgovara na naša pitanja. Gospodin Petrović, pomaže Bog i dobrodošli. Bog vam pomogao, hvala na pozivu. Mislim da smo ovo pitanje imali. Kako da najlakše savladam strani jezik? Vežbanjem. Najbolji način je vežbanjem. A kako da to uđe u glavu? Što više vežbanja. Znači, jezik se uči da čitaš, da pišeš, da slušaš i da govoriš. I to moraš da vežbaš. Pisanje, čitanje, slušanje, upališ neku radio stanicu koja priča jezik koji hoćeš da učiš i razgovaraš. Sećam se, čuveni profesor hebrejskog jezika Željko Stanović, on je naučio hebrejski jezik tako što je, nije se on nešto interesovao za hebrejski jezik, nego je slušao onu pevačicu Ofru Hazu. I onda je ta ona pevala na hebrejskom i njemu se toliko svidela ta pesma da je krenuo da uči hebrejski. I on šeta sam po kućama i priča. On šeta po kući sam i priča sam sa sobom hebrejski. I tako je vežba. I posle otišao u Izrael i tako da. On je u kući hebrejski savladao jako dobro.